I bez zemljotresa u Beogradu srušena zgrada. Razlog, jama za temelj nove zgrade ugrozila je osnovu stare. Ovo je samo primjer koji je otvorio pitanje poštovanja propisa prilikom gradnje u Srbiji. Eto, desilo se zbog te građevinske iskopa tog, koji je očigledno, ja nisam stručnjak, bio nešto nebezbedno urađen i eto, nezgoda je što niko to još i dalje ne rešava. Ali ovakvi su prizori incidenta, ne pravilo, tvrde u građevinskim kompanijama. Iz firme Agbolat, koja u centralnim delovima Beograda upravo radi na iskopavanju jame za buduću višespratnicu, kažu da se u novogradnji propisi poštuju. Iz našeg iskustva svi objekti sa kojima smo se mi susreli, a i generalno sa koje srećemo na našem tržištu, su projektovani u skladu sa zahtevima i propisima i projektovani su tako da budu otporni na seizmička dejstva. Ja, moj utisak je da se danas o tome jako vodi računa o Srbiji. Ti objekti su bezbedni. Nakon što su se hiljade zgrada u Turskoj srušile usled zemljotresa, posle čega su usledile i hapšenja, deo opozicije u Srbiji zahteva da se proveri kvalitet gradnje u kojima su izvođači turske kompanije. Jedan od inženjera na ovom gradilištu je upravo iz Turske. Utisak mu je da je u Srbiji i gradnja i kontrola kvaliteta gradnje na visokom nivou. Imamo supervizore koji proveravaju svaki sitan detalj, sve je pod kontrolom, sve proveravamo u izradi projekta i stvarno ne bi moglo da dođe do bilo kakve velike štete kao što se dogodilo u Turskoj. Da zakonska regulativa garantuje dobru statiku zgrada, kažu i u Asocijaciji srpskih arhitekata, međutim problem vide u nedovoljnom broju inspektora na terenu. U praksi mi imamo investitore koji žele da uštede na armaturi, na debljini zidova, na betonu, na dubini temelja itd. I upravo to je izvor problema. Da bi to na neki način rešili, naravno moramo da imamo rigorozne kontrole, moramo da znamo šta se nama dešava u zgradi, a nažalost ni to ne uspevamo da uradimo. Pitanje bezbednosti objekata postavlja se posebno kada je reč o u Srbiji rasprostranjenoj nelegalnoj gradnji. Istraživanje Balkanske istraživačke mreže pokazalo je da je u Beogradu samo u poslednjih 7 godina legalizovano 450.000 kvadrata bez zakonskog osnova. Tu je oko 300 stambenih objekata koji su sagrađeni delom ili u potpunosti bez dozvole. I sami građani često nesvesno doprinose ugrožavanju bezbednosti. Mi kao nacija smo takvi da kogod kupi stan u nekoj zgradi, prvo što uradi počne da ruši zidove. I to nikome ne prijavljuje. I to se radi tako da niko ne zna šta se dešava i tako dalje. Tako da mi imamo puno skrivenih opasnosti u našim zgradama. Zbog toga je, kažu arhitekte, neophodna i bolja kontrola starih objekata, kao i popisivanje stanja građevinskog fonda. Jelena Milutinović, Al Jazeera, Beograd.